I ćao svima, dragi moji, dobrodošli u još jedan video. Konačno snimam Girls Talk, tako da jej. Ne znam šta ste me pitali, nisam čitala stvarno, sad sam slikala polovinu prvu. Tako da krećemo sa pitanjima. Ja ne znam šta da očekam, stvarno, ali mislim da će biti pikantno. Mislim. Nisam sigurna, ne znam. Ju, šta je sad ovo? Ozbiljna i iskusna veza ili izlasti i menjanje momaka 18. Pa u 18 ozbiljna i iskusna veza, ja to preporučujem zato što je to period kada ćeš imati vjerojatno prvog dečka. Šta misliš, da li je normalno da curamo u pubertetu, menstruacija ne bude redovna? Da, to je normalno, treba neko vrijeme da prođe da bi to bilo kako treba. Staviti sebe na prvo mjesto pa zatim voljenu osobu, kako? Pa moraš da shvaćaš da ako ti sebe ne staviš na prvo mjesto, ni tvoja voljena osoba tebe neće staviti na prvo mjesto. Mislim da je to jednostavno tako i kogod kaže da to nije tako, to nije tačno, zato što svako će uvijek da gleda sebe, mislim zato se dešava, ne znam, prevar ili ovo ili ono, ali uglavnom mislim da je to jednostavno tako, ne znam. Mislim, nije uvijek u 100% slučajeva, ali u 80% po mom mišljenju jeste. Šta da radim ako mi je lik simpatičan, ali jako dosadan, bukvalno samo parama priča? Pa dobro da i takvi problemi, pa ne znam, ti mu, mislim, simpatičan, ali to ništa neće ti znači, mislim, ono kao, ne možeš da budeš s njim zato što ti je dosadan, zato što te smara i to što je lep, to je ono kao, vidiš lepu devojku, ali toliko glupa ili prazna iznutra, tako da to što je lepa ništa ne znači i ode u drugi plan. Kako tako nenormalno izgledaš pored toga što imaš obaveze i malenu dečicu? Hvala ti puno, pa ne znam, trudim se stvarno u svakom trenutku da radim nešto. Mislim, lupom, kada želim da odmorim, umorna sam i ozum pa se našminkam sve jedno i onda vam snimim. Ja sam sad umorna i mogu da legnem, da leškavim, da gledam televizor, da gledam, ne znam, nešto na YouTube-u ili da se sunčem ili da ovo ili da ono, ali ja to ne radim, nego sam rešila da vam snimim. I evo sad čekam muža, za 10 minuta već krećemo u grad, krećemo u Filipu, uglavnom Sofija spava i ja bukvalno hvatam svaki slobodan moment da vama nešto snimim ili ti da uradim nešto korisno. Ili da se našminkam, da izgledam top. Ili da vežbam. Kako misliš da bi devojčica trebala da ima dečka? Kada misliš da bi devojčica trebala da ima dečka? Ja sam 7. razred, nisam ga još imala. Pa znaš šta, mislim da to nije ništa strašno i možeš da ga imaš i u 8. i u 1. godini i to ja mislim da je sasvim ok. Svako je spreman u drugom vremenskom periodu, tako da mislim da je to sasvim ok. Nemoj se brinuti. Kako se ponašati na prvom dejtu nakon izlaska iz duge veze, inače prelepa si, obožavam. Hvala ti puno kao prvo, kao drugo, pa ponaša se normalno, ponaša se kao da si izašla sa drugom, samo budi malo ženstvenija i malo više flertuj. Žena draga, zbog tebe sam napravila Insta profil Kraljice Ljubavsi. Hvala ti puno. Hvala ti, draga. Joj, kako ste divni, stvarno. Raskino je jer ne želi vezu trenutno, a i dalje me zove šta mu je u glavi. Pa hoće kombinaciju, hoće da si ti tu, mislim da je se zaljubio. I ne želi da te pusti, a želi da ima još neke sa strane, tako da. Koje vežbe da radim za dupe? Dobro, una. Pa ne znam, čučnjevi su super, bugarski čučnjevi su super i iskorak. Ajme, dođi na 18. rođendan, pozvani ste. Tamara, ljubim te puno, mislim da je prošao već ili nije. Kada je, pošto moram da vam kažem da ako sve bude kako treba, ja uskoro dolazim. Nije da ne, Znači, da, dolazim, ljudi. Znači, ja ne mogu, još ne znam sigurno zbog cijela ove situacije, ali trebalo bi da dođem uskoro. Znači, jel verujete? Imaš li neki savjet za ublažavanje bolova tokom menstruacije, divna si, pa mislim, kažu da ne treba se pije brufen zato što krvarenje će biti veće. Imaš neke tabletice protiv bolova dok si u menstruaciji, mislim, sad će se da ima toga, ovdje nema, na primjer, u sve možda ima. Ovdje imaju razne, drugačije su lekovi, to možda ću o tome da pričam malo u nekom drugom videu. Uglavnom, uzmi, idi u apoteku i pitaj za menstrualne bolove, imaš tabletice. Šta koristiš za obrve? Mix kremu, ne kremu, nego olovku. Da li si nekada u podsvesti mislila da ćeš biti bogata i da ćeš se udati za imućnog muškarca? Pa nisam, ja stvarno nisam razmišljala da ću da se udajem i žela sam sve sama da radim, tako da nije mi to palo na pamet, nisam razmišljala tako. Da li se nečega plašiš? Naravno, svi se mi plašimo nečega. Kad si prvi put spavala? Koliko, 2-3 mjeseca pred 18. rođendan, tako nešto. Koja je najluđa stvar koju si uradila pre i u toku braka? Sad se me zatekla, mislim da ću morati da snimim dug video na ovo pitanje, tako da super pitanje, bit će video na ovo, znači odgovaram ti u videu.
Da li si ikako ostajala u drugom... da li si lako ostajala u drugom stanju, već 6 mjeseci nam ne polazi za rukom? Pa dešava se da ne možeš, a ja jesam, stvarno jesam lako, mislim, sa tim baš nemamo problema, hvala Bogu. Kako da se natrenam da smršam i vežbam svaki dan? Pa kada budeš vidjela već neke rezultate, bit će ti lakše da nastaviš, a međutim prve 3 dana možeš da se nateraš, da se uinatiš samo sa sobom i da radiš to što želiš da radiš, i to je to. Da se smrš i da vežbaš. Čekajte. Kako prestati da budeš ljubomoran, kako se ne upoređivati sa devojkama? Kako prestati? Pa nemoj to da radiš zato što će tebi to samo i da smeta i samo ćeš da se nerviraš i konstantno ćeš da razmišljaš o takvim nekim stvarima, možda da skapiraš da ako neko želi nešto da uradi, on će to da uradi. Bila ti ljubomorna, ne bila ljubomorna, sve jedno, tako da. Šta da radim da bude zanimljivije? Imamo po 23 godine, u braku smo 3 godine, imamo 3 sina od 3 godine. Ja, kako ste, rano ste se venčali kao i ja. Pa ništa, krenite, ne znam, počnite da radite neke stvari koje nisu uobičajene za vas. Ne morate to bude, ne znam, nije neka velika ogromna promjena, ali neke stvari koje, na primjer, niste do sada radili, pa krenite, počnite nešto novo, ne znam. Niste išli nigde na izlet, idite na izlet, idite na kampovanje, planinarenje, ne znam, nešto tako interesantno. Putujte po Srbiji. Moj dečko ima, i onda će vam to uneti nove emocije u vezu, i to jest u brak. Moj dečko ima položen vozački, ali ne vozi nikako, a ima novi auto kući, kako da to promenim? Pa ne znam kako to da promeniš, možda se on cima da vozi. Brend u torbici koji ti se najbolje pokazao, Gucci. Gucci mi se najbolje pokazao. Nije Louis Vuitton, Louis Vuitton umeju da budu katastrofa, ali Gucci jeste super. I Dior. Kako uspeš da budeš fit sa 4 dece, imam ćerkicu od 6 godina i ne mogu da vratim liniju? Pa ja trčam konstantno za nekim, stalno je neka gužva, tako da je ne stignem da jedem i onda zbog toga. Čime beliš zube? Ne belim ih. Šta je najbolje za čisto lice? Smanjenje unosa slatkiša, sigurno mlečnih proizvoda, redovno spavanje i da se ne nerviraš. Imam 19 godina, on je stariji 12, pritom je poznatiji u gradu, kako da mu upadnem u oko. Pa ništa, krećeš se na mestima gde se on kreće, gledaš ga nešto, smeškaš se, mislim možda smeškanje malo previše, ali ne znam, ja ne znam kako to da radim. Ja bukvalno stvarno nisam u tom fazonu da sad ja nekog jurim da ovo da ono i onda ne znam kako da vas savjetujem što se toga tiče. Samo budi tu, ne znam, na oko mu budi nekako i probi da privučeš pažnju, kako da privučeš pažnju, nema blage veze. Verovatno da i on želi, jer, aha, šta radite u situaciji kada vam nedostaje odnos s njim, da li je glupo da indirektno pitaš? Verovatno da i on želi, jer se veza skoro završila, samo je problem da se ne protumači loše. Šta? Ne razum... Aha, ti ne. Ti ste tako poznate da ne postoje neprijatno pitanje, i onda sam je pitala šta je radite u situaciji kada vam nedostaje odnos s njim, da li je glupo da indirektno pitaš? Pa naravno da nije glupo, samo kaži, počne nešto da radiš, ne možeš da pitaš, a možeš da počneš da radiš nešto. Verovatno da je on želi jer se skoro završila. Ne razumijem kako, ovo mi ništa nije jasno, skoro se završila. Problem je da se ne protumači loše. Ne kapiram. Vaša veza se je završila ili šta? Nije mi jasno, sorry. Priča o vežbama u trudnoći da se izbjegne epizotomija i nakon porođaja. Pa imaš kegelove vežbe, to bi trebalo da radiš i moraš da, znači kad se mažeš ono, uljem ujutru uveče, svuda se mažeš. Imaš li bolne menstruacije, kako ti je bilo u mlađim danima i savjeti kako ublažiti jake bolove? Pa nemam, ne znam, ja nemam takav problem, kako ti je bilo u mlađim danima, pa normalno mi je bilo, nije bilo ništa preterano. Koji ti je omiljeni brend šminke, a koji garderobe? Šminke Huda Beauty, ja mislim, i NYX je super, zato što je super cena i super je kvalitet za tu cenu. Garderoba Mila Poljska, tj. Milica Poljska je moj brend. Kako balansirati sa emocijama u vezi, kako da lude za nama? Pa moraš nekada da umeš da kažeš ne, moraš da umeš da se suprotstaviš, ali ne previše, zato što ćeš onda ispati kučka. A ne trebaš da ispatneš kučka, već želiš da on ludi za tobom, tako da moraš da balansiraš. A sad, kako balansirati? To moraš da znaš, to zavisi od muškarca do muškarca i moraš da znaš ko je kakav i kad znaš ko je kakav, onda je to vrlo lako. Kako se naterati da skinem 8 kg? Pa vežbaj, nemoj da večeraš, jedi više salata i više se krećite, to. Da li se farbate skroz u plavo, imam pravilove? Farbaj se.
Kako uspjeti da zadržiš momka, kako balansirati u vezi po pitanju emocija, pijes, divnosti? Hvala ti puno, kako uspjeti da zadržiš momka? Pa ne možeš da zadržiš nekog ko ne želi da bude tu, to je nešto što moram da kažem, zato što ako nestanu emocije, zašto bi ga ti držala na silu da i njemu bude loše i tebi da bude loše, zato što vidiš da te ne volim, ne treba što da radiš. Kako održavaš dojenje dok si s mužem vani ili nadohranjuješ, ne znam kako to kombinirati. Ja kada sam dojela, ja sam ostavljala dohranu kući lupa mama kada je bila tu, a sada već ne dojem Sofiju. Malo je glupo pitanje, ali me jako zanima da li boli stavljanje tampona, please, anonimno, pozdrav. Ne, ne boli ništa. Kako da znam da si njim hoće da imam prvi put i kako da imam poverenje u njega? Pa možda budeš bar nekoliko mjeseci sa njim, bar 3, 4, 5. Muž mi je ljubomoran na familiju od prvog pokojnog muža sa kojim imam dete, šta da radim? Au? Dobro, ovo je malo ozbiljnije pitanje, pa moraš da objasniš da to što se desila takva situacija, to je jako bolno i za tebe i za njegove roditelje i da si ti povezana sa njim kao prvo zbog deteta, kao drugo zato što si bila njegova žena, zato što ste imali porodicu zajedno, zato što su oni misle da ćete biti do kraja života i naravno da si povezana i to je nešto sa čim on treba da se pomiri i to treba tako da bude, tako da bravo što si super sa njima. Kako da znam da je on onaj pravi s kim želim da provedem život? To se jednostavno osjeti i ako ti je sve kako treba, ako ti se sve, ako ti se sklapaju kockice, ako si srećna, to je to. Kako da mama prihvati to što momak želi da me zaprosi, kako da pristane pozdrav iz Pariza? Veliki pozdrav za tebe, koliko imaš godina. Pitanje je kako da ona prihvati što želi da zaprosi? Pa ne znam kako se ona slaže sa njim, mislim, ipak to je tvoj život i tvoja stvar i meni se, na primjer, moji nikad nisu mešali u moj izbor. Kako izdržati da se vidiš sa dečkom koji je u inostranstvu, pijes, pozdrav iz Hrvatske, veliki pozdrav za tebe. Joj, to je mnogo zeznuto, ali ako se volite, to može da funkcioniše tako što ćete vi malo pričati, imati intimnije razgovore preko WhatsAppa ili, htio sam kažem preko Skype-a, preko WhatsAppa ili nečeg takvog, tako da može da se izdrži stvarno. Samo uzmite neke igrice, radite online. Kako znati kada je pravi trenutak za prvi put? Pa, taj trenutak, samo trebaš da nađeš pravu osobu, a pravi trenutak osjetit ćeš sve. Da li učiš decu srpski? Pomalo, pomalo. Smeta mi što dečko igra igrice, pričali smo, ali on kaže da mu je to hobi i da neće da prestane. Pa ništa, to je hobi koji on želi, znači on to želi da radi i ne možeš ti sad da mu menjaš to, ali možeš da utičeš na to da on to smanji, popričaj sa njim da on to smanji, bar ne znam, ako igra 5 sati dnevno, bar na 3 sata da smanji i on ćeš ti biti zadovoljnija i samo to vreme provodi sa tobom. Kako svojiti dečka koji nam se dopada? Pa zavisi situaciju, moraš da opišeš šta, kako, gde se vidite, koje su vam dodirne tačke, tako da to od toga zavisi. Da li si ikada bila kontraceptivnim pilulama i da li savjetuješ njihovo korištenje? Ja nisam nikad stvarno bila i zanima me da kad oblačim usku haljinu uz telo, da li se nose gaćice jer se ove moje grozno crtavaju. Imaš razne vrste, imaš one skroz samo sa tračicama, bukvalno tako se to ne ocrtava. Može li od modelinga da se živi od lepote generalno? Pa ne znam, zavisi gde, u Srbiji mislim da ne može. Da li je žena manje vredna ako finansijski ne doprinosi u kući, zašto se hejtuju? Ne znam ko se hejtuje, da li želim naravno da nije manje vredna, ako se ne doprinosi. Zavisi kakav je odnos sa mužem, kako ste se vi dogovorili, ali naravno da nije manje vredna, zašto bi bila manje vredna, zato što ne doprinosi, mislim, ne. Prvi put malo više o tome, molite da budem anonimna i veliki pozdrav za tebe. Hvala puno, prvi put, pa ne znam, ja u svom prvom putu ne želim da pričam, zato što je to malo previše, sad ne znam, prvi put tipa da li boli, boli, ne previše, možda se opustiš i to je to. Kada misliš da je idealno vreme za bebu, šta po tebi treba pre toga obezbediti i proživjeti? Pa trebaš izlaziti, trebaš biti, trebaš proživjeti mladost, ali ne previše, ja tako nisam previše, ali možeš ti ga previše ako želiš. I ne znam, kada budeš gotova, kada je idealno vreme za bebu, ne znam, možda 23-24 godine, mislim možda je to rano, 24-25, mislim da je to super vreme, jer je to vreme kada prođeš svašta nešto i već si zrela. Ne bih hvala da iskupim nevnost bilo kim, ali mislim da neću skoro naći pravog za to mišljenje. Pa, moraš da nađeš pravog, mislim ne moraš, ali bilo bi dobro za tebe i zbog tvojih emocija da ti nađeš pravog sa kim želiš to da probaš, mislim da probaš da uradiš, ali treba biti u vezi, da znaš da ćete biti u vezi, ne samo da to uradiš i to je to. Savjet za uspješan brak. Savjet, pa morate da razumete jedno drugo, morate da pričate, morate da pravite kompromis. Koliko boli prvo seksualno iskustvo na skali od 1 do 10? 7.
Da, kako izgraditi zdrav odnos bez mnogo svađanja i imati strpljenje? Pa to vremenom morate da uradite, možete uraditi ovako, ne znam. Da li treba imati loše osjećaje jer trenutno ne radim i dečko plaća sve? Naravno da ne, dešavaju se i takve situacije u životu. I to je to. Završili smo. Jej! Draga mi je, završili smo prvi deo, snimila sam, uspela sam da vam snimim sve, zato što mi Sofijica spavka, tako da idem sad da se preslačim, oblačim i idemo u grad, pošto moramo već da pokupimo Filipa, već i jedan. Ljubim vas puno i subscribeujte se, nemojte zaboraviti da se subscribeujte. I da, rekla sam vam da dolazim uskoro ako sve bude kako treba, tako da čekajte.